Radnici propalih niških firmi kažu da nisu zadovoljni kako se odvija rešavanje njihovih problema sa zaostalim zaradama. Očekivali su sastanak sa ministrom Goranom Kneževićem, ali do njega nije došlo, kažu radnici. Posle razgovora u prošli petak sa ministrom Kneževićem, nemam neku novinu koju bi trebao danas da kažem, ali onaj razgovor koji smo vodili sa Kneževićem je Bio, mi smo bili nezadovoljni i on je zakazao sastanak za sredu. Do tog sastanka nije došlo, iz kojih razloga ja to i dan danas ne znam. Ono što, što smo mi do sada utvrdili, a to je da su sve činjenice na našoj strani i da je zakon na našoj strani, samo ga treba primeniti. A to je, imamo svakodnevno stižu od pojedinih građana iz cele Srbije presude Ustavnog suda i presude iz Strasbura, u kojima u obrazloženju izričito stoji da država Srbija treba iz budžetskih sredstava da isplati sve bivše radnike. Radnici ističu da sada očekuju sastanak sa premijerom Aleksandrom Vučićem, jer, kako kažu, jedino on može da im pomogne. Ono što, što smo sad predložili na ovom skupu to je da se obratimo gradonačelniku jer mi imamo zahtev u pisanoj formi prema a, ovom premijeru Vučiću ostajemo pri tome i da nađe vreme ili odredi termin, odnosno kada, će da, kada možemo da razgovaramo s njim. Nakon prvog kruga za isplatu se prijavilo 5100 radnika, a nakon toga u drugom krugu još 2500 radnika koji potražuju zaostale zarade.